Dalila Dragojević imala je potresnu ispovest o batinama koje je dobila od bivšeg dečka, a sada je otkrila i detalje o svom ocu. Za drugarka Dalila Dragojević tokom večeri progovorila je o njenom ocu, koji je bio, kako ističe, najveća podrška u životu. Dalila i njen otac bili su izuzetno povezani, jer je ona dete iz rastorenog braka, pa je samo vikend, kako je ispričala, viđala njega. Dok se je pravdala za drugarka, je i kukala nad svojim sudbinom zbog odnosa sa Filipom Carem i situacijom sa njenim suprugom Dejanom Dragojevićem. Dalila je ispričala detalje o njenom ocu te poručila da joj ne bi bio problem da ga ubije ukoliko bi saznala šok informaciju. Ovo da mene tangira, ovaj lupa se šakama u glavu, ovaj na kapiji, idete, idite. Sad, da mi otac dođe odmah pištolj, ubila bih i robija, svog oca. Ja znam šta je meni otac rekao kada je bio taj udarac, moj otac je lud 100 na sat, ali jako miran čovek. Vodolija je u horoskopu, on mene samo kada pogleda, ja zaplačem, takav je moj otac. Ti misliš da se ja ne plašim ovoga? Naravno da se plašim. Ja imam 28 godina gde treba čvrsto da donosim odluke. Tu kuću niko nama nije napravio. Ta kola nam niko nije poklonio. Zna moj otac koga je on napravio, ispričala je Dalila. Nešto ranije Dalila je ispričala i kako je njen otac reagovao kada je saznao informaciju da ju je bivši dečko pretukao, te istakla da se jedva suzdržao da se ne obračuna sa njim. Dalili je to mnogo značilo, pa istakla da je njen otac napravio lavicu koja se snažno bori kroz život. Ja mislim da sam dovoljno rekla, ja više nisam njegova žena, to je kraj. Ja sam slobodna i mogu da radim šta poželim. Sada sam u braku, samo na papiru. Ja ovako sigurno ne bih reagovala. Ne znam od čega me to čuva. Meni je najveća borba sama sa sobom. To mi je najteže u životu. Ja sam bila u vezi. Moj otac je rekao da ne zna kako je uspeo da se suzdrži kada je video da me taj dečko udario i da sam ja prešla preko toga. To mi je jako teško palo. Taj dečko me posle i verio, ali ja nisam mogla sve to da podnesem, da trpim ta alkoholisanja, ali je opet bilo lepo dok je trajalo. Plakala je Dalila. Nije ni meni lako u ovoj situaciji kada ga vidim da plače. Pre neki dan me je zvao da pričamo, ovakva je priča bila. Da zamislim da smo svi seli i večerili, ali da sam ja ustala i da se meni ne sviđa, pa sam htela da uzmem nešto drugo. Onda je tu pomenuo Loznicu. Poenta je da je na kraju balade shvatiš da je najbitnije ono što imaš kod kuće, kako god da je. Ne znam zašto uvek želi da me uhvati na taj sentiš. Rekao je da samo želi da postane svesna da ću biti u kanalu, kako će me on jedino čupati, pa me je uporedio sa onim patikama. Ja ne mogu više sebe da zamislim sa takvim muškarcem. Sa Filipom sam u pristom odnosu, nemam šta da lažem, to će se verovatno i videti. Ja ne ulazim u vezu preko noći, tako da ne znam da li ćemo završiti u vezi. Mislim da sam sada dovoljno rekla, nastavila je sa drugarka.